Kukuruz šećerac u ovo doba godine omiljena je grickalica kako odraslih, tako i dece. Nema koga ne voli, bilo da je kuvan ili pečen. Dodaje se salatama ili se služi kao prilog uz ribu i meso. Pitali smo sugrađane na staropazovačkoj pijaci kako mi se čini cena ove omiljene poslastice, ali i kako ga oni pripremaju. Ne. Zbog čega ne kupuje? Zato što je još skup. Šta je to? 50 dinara, onaj mali klipić, šta to ima od toga? Ništa. Znači čekamo da bude bar 3 za 100 dinara. Onda ćemo da jedem. Ovako, gledat ćemo u kukuruz. E, to ćemo tek da vidimo, još nismo odlučili, verovatno ćemo ga na žaru. Kukuruz je mnogo zdrav. Pa da supruga voli, pa eto, malo da uzmem da vidimo, da probamo. Ove godine još nismo. Ovde su pristupačne, za razliku od Beograda, ovde je gotovo duplotini. Kako pripremate kukuruz šešerac? Kad provri voda, jedno 20 minuta, pola sata se još dinsta, to je skuva i onda je spreman za jelu. Najlepše kad je ovako sitno zrno, kad je mlad, tad je najukusnije. Na pijačnim tezgama ima ga u izobilju, a uz pomoć prodavaca možete prepoznati onaj pravi. Njegova cena do skoro se kretala oko 70 dinara, a ovog četvrtka mogao je da se kupi po ceni od 40 do 50 dinara po klipu. Danas smo prvi put doneli na pijacu, tako da za sada ide polako. Uglavnom, ljudi pitaju da li je sladak, gledaju da li je puno zrno, neko čak voli da uzme i da otkine da proba i tako onda utvrde je li im odgovara ili ne. Nije loše, ne žalimo se. Tek je počeo. Vidjet ćemo kako će vreme pokazati ili dozvoli. Većina njih proba. Mi kupujemo seme pod tom slatkoćom, a sad zavisi kako je njiva, kako je spremljena. Sve to zavisi. Zemljište je uglavnom u pitanju, bez obzira što je klip sladak. Hranljiva vrednost ove žitarice je prvenstveno bogatstvo vitamina, dobrih masnoća i ugljenih hidrata. Kukuruz šećerac sadrži vitamine B grupe, gvožđe, magnezijum, kalcijum, esencijalne aminokiseline. Važno je da ne sadrži gluten i da je bogat beta-karotenom i provitaminom vitamina A. Za ishranu osoba sa dijabetesom kukuruz treba da bude redovan deo jelovnika zbog njegovog niskog glikemijskog indeksa.